U Ljubiniću, za razliku od drugih, sela gotovo da nema zaparloženih i neobrađenih njiva. Svejedno da li je nekome od meštana to sporedna ili osnovna delatnost, poljoprivreda je ovde tradicija. Tako je i u porodici Mijailović. Istina, Berislav je nekada bio zaposlen, a onda se zbog stanja u firmi opredelio za njivu. I to ozbiljno i ambiciozno. Danas obrađuje više od 12 hektara. Pa sada trenutno obrađujem moji 11 hektara i 80 neki ar. I nešto imam pod, nepunji 80 ar je pod kirijom. Znači oko 12,5 hektara radim. U jesen sejem pšenicu i zob trikital, to većinom sejem. Jel, znači sve to radim, znači sve puna obrada, oranje, tanjiranje, znači i semena sve kupuju. Proleće kukuruz. Ove sam godine imao oko 4 hektara kukuruza, pa mi je crvi jedan hektar unakazio, pa sam morao sve iz početka da sejem i da kupujem. Naš domaćin nastoji da na svom imanju primeni svu agrotehniku. Dosadašnje iskustvo mu je potvrdilo da, kako kaže, samo tako može da postigne dobre i kvalitetne prinose. Zadovoljan je i ovogodišnjim rodom pšenice, mada zbog kiše žetva još nije završena. Nije. Jer ovo je kiša je sad pokvarilo, imam još jedno 90 ari da vršim pšenice. I to je naša ova novosadska simonida. Prinos je lep, kakva je godina. Znači moram da budem zadovoljan jer ljudi imaju katastrofa sa prinosom. A prinosi koje on ostvaruje su veći od prosečnih, tako je bilo i lane. Zato su mu i sada u sred jula dva čardaka puna kukuruza. Prošle godine sam imao, lepo sam posejao, obrao sam, skoro imam 2,5 čardaka nenačeta sada, plus ovo što sam sejao. I vidjet ćemo ili ćemo da ostavimo za dalje. Zavisi od cene kukuruz, kako da sada se daje, nema računa. Jer je cena je kukuruz 18, 19, 20 dinara. Berislav se vodi onom narodnom, kako seješ, tako ćeš i žnjeti. Zato se trudi da na vreme obradi svaku parcelu, da u agrotehničkom roku poseje, zaštiti i prihrani useve. Da bi sve to obavio, potrebna mu je mehanizacija. Naš domaćin kaže da ima sve osim kombajna. Ima sve. Osim kombaja za vrše, to mi ne treba. Znači, ovo imam sve. To plaćam. Vrše plaćam, a ovo radim sve sa mojom mehanizacijom. Sve sam kupovo. Porodica Mijailović se bavi ratarstvom i naravno stočarstvom. U staji je 11 kvalitetnih grla. Nekada su bili poznati po kvalitetnom siru. Danas se prodaje mleko. Svakoga dana se ovde proizvede od 80 do 100 litara belog napitka. Imam krave, imam junice, imam neka muška tela sam ostavio, to je na tov i sa mlekom, isto predajemo mleko. Nije neka cena, ali morate da biti, znači imam cenu 30, nepuni 30 dinara i 30 para, to dajemo Megle Kragujevce. Govedarstvo, odnosno mlekarstvo, je okosnica stočarske proizvodnje u ovom domaćinstvu. Mada se gaje i svinje, ali samo za potrebe porodice. Tu je i brojna živina. Živine imamo dosta. To ne zna ni gazarica koliko ima i kožaka i ovi ostali, kamoli ja. Mutavih pataka imamo, pa da ne preteram, ali preko 50. A koliko će biti još, to ne znamo. Jer sama se nasadi, samo izvodi po 5, 8, 10. U fabrici bez krova sve što se uradi i svaki rezultat je uslovljen ćudima neba. Tržište i cene su posebna priča. A kada se podvuče crta i sumiraju rezultati, neretko se uknjiži gubitak ili pozitivna nula. Berislav je optimista, ne odustaje i ne predaje se tek tako. Istrajava i opstaje. Tvrdi da prihoda ima samo ako se radi ozbiljno, na većem posedu i u većem obimu. Da niko nema računa, niko to ne bi radio. Znači ima korist. Znači sve što imaš više stoke, veća ti je zarada. A ko ima 2-3 krave, on je puko načisto. Znači na malo nema ništa. Naš domaćin je sada zadovoljen i ne kaje se što je ostao na imanju. Veći deo posla oko obrade zemlje, u staji i pripremi stočne hrane obavlja sam. U onim lakšim radovima pomažu mu roditelji, zajednički sve završavaju na vreme, pa i da urede ovako cvetno dvorište. Berislav se ne predaje i ne odustaje, nada se boljim danima. Ono, ostavit ćemo i ćemo dalje, pa šta bude? Da je sada trenutno je takvo je stanje.
da je dobro, nije. Valjda će jednom biti bolje. Neće valjda biti celog života ovako jedno isto.